prvo da me pitate da li imam devojku, ja volim da kažem. Da li se plašiš da će Taylor Swift koncert otkazati zbog korone? Ma ne, družimo se i to je to. Ćao sam je, dobrodošli nazvam moj kanal, ja sam Ned, ja vam je tu sa novim videom i pošto mi u posljednje vreme govorite da vam toliko prija da pustite moje videe i onako samo da ih slušate, da slušate kako pričam, zašto vam se sviđa, kako pričam. Za danas sam odlučio opet da vam pričam, ali... Vam pričam sa nekom poentom, u stvari ono što vas najviše zanima, tako da s obzirom da godinu i po dana, bukvalno godinu i po dana, nisam radio Q&A, što je jako čudno za mene, ja uglavnom kad ne znam šta snim, snim Q&A, a sada snim Q&A, samo da ne bi pretrpao kanal kontentom o serijama i filmovima i o celebritima, pa ću uvek ubacivati jednom nedeljno i ovako neki random video. Uglavnom, okačio sam na mom Instagramu, molim da krenete, zapratite me ako niste, da mi postavljate pitanja i vi ste mi postavljali pitanja i ja ću sada da odgovaram na ta vaša pitanja. Nema šta više, smaram da vam govorim, ostavite like na ovom videu, prijavite se na moj kanal i hvala vam puno na tolikoj podršci, bukvalno ono sa 80.500, tačnije još manje od 80.500 do 81.500, bukvalno smo stigli ono za nedelju i po dana, što je super za kanal koji je propao i sad se vraća u život, tako da, okej. Ja koliko god neću vas te smaramo u serijama, vi mene ispitujete. Elit ili La Casa de Papel? Puno ljudi mi je govorilo kao gledaj La Casa de Papel, gledaj La Casa de Papel, kao da nisam gledao isto kad je izašla, naravno sam gledao La Casa de Papel, ali iskreno kao što sam vam rekao, zbog moje veze prema glumcima, to sam vam pričao u Elit videu, Elit. Znam da će dosta vas biti La Casa de Papel, ali meni je Elit. Koje pevače slušaš da su sa Balkana? E ovako, pošto ja generalno nisam tip koji sluša našu muziku toliko, iako znam sve naše pesme jer sam odrastao na Zvezdama Granda i onda postao na Pinkovim zvezdicama, mislim da ću reći da sada, do skoro, mislim ono, slušao sam se Nidu kad je izbacila album i sve to i onda kad je postajala sve više i više onako mainstream i više se gurala sa ostalim izvođačima, prestale su mi se sviđaju te njene nove pesme. Iskreno, jedine osobe koje i dalje slušam neke pesme kad izađu jesu Anastasija Ražnatović, samo bez heroine. Ko pored Anastasije? Elena Kitić i Voyage i Brespit slušam. I to je sve što slušam od naše muzike, znači ne pametim kad se zadnji... I Hurricane. Da, uraganke naše. I njih slušam. I to je sve što slušam od naše muzike uglavnom. Opiši tvoj najčudniji san jednom rečju. Ovo čim sam video sam razmišljao o tome čisto da ne bi dugo razmišljao u toku videa, tako da ću reći samo ekskurzija jer sam... Ekskurzija, to je jedna reč, neću ništa više o tome da vam kažem, ali imao sam jedan san koji je bio ekskurzija, baš ekskurzija Grčka u trećoj godini, san, znači, eto, samo ću to reći, neću više nisam da vam opisao, da je osoba napisala da opišem, opisao bi. Kako si džak, mnogi od vas se uvek čude kad to kažem, ali 5.00, uvek bio, ostao i da. Kako se osjećaš povodom završavanja srednje škole i da li ćeš ići na fakultet? E ovako. Kako se osjećam povodom završavanja srednje škole u svom krevetu, povodom završavanja četvrte godine, znate one najlepše godine koju možete imati, s obzirom da se pojavila korona, imamo glupavu nastavu preko laptopova, preko Google Classrooma i preko Zooma i ne idemo u školu, ne vidimo osobe sa kojima ćemo se viđati još narednih par meseci, zato što će posle toga svako otići na svoju stranu, ne vidimo osobe s kojima smo bili 4 godine zajedno, ne idemo sa njima na poslednju ekskurziju koju možemo da imamo i nećemo nastaviti da pričamo o tome jer bukvalno svi koji se nalaze u mojoj poziciji da su četvrta godina znaju kako se osjećaju. Pogotovo ako su u dobrim odnosima sa svima iz razreda i sve ih jako vole i onda budete u fazonu kao nema ni mature, ni ničega, ni ovog. I onda vam se samo plače zato što tako završavate tu glupavu četvrtu godinu zbog glupave korone. Tako da da, okej, a što se tiče fakulteta, da, naravno ću ići na fakultet. Kad budem išao krenuo na fakultet, selim se u Novi Sad, tako da... Šta je bilo sa tobom i sa Zijom? Mislim, na to pitanje i dalje, sad kako sam se vratio, opet postoje ljudi koji su u fazonu kao OMG, da, vi ste snimali, kao šta je sa vama? Imate ceo Q&A, bukvalno prošli Q&A koji sam snimao je bio, pričao sam vam o tome, tako da ništa, samo jednostavno nismo više u dobrim odnosima, ne družimo se i to je to, kao ta priča je zatvorena i gotova, tako da... Top 5 music artists, mislim ono, nema šta, prva Taylor Swift, to znate. Ujevo, moram za ovo da uđem na Deezer da bi video.
Ali, ići ću vam kao top 5 music artists trenutno, zato što kao, ja to jako često menjam, uglavnom uvek mi je Taylor na prvom mestu. Znam da mi je na drugom mestu Halsey, znači to je to, to onako ne menjam, ta dva su mi fiksirana. Trenutno, s obzirom da je izašao Future Nostalgia, tu je Dua Lipa. Doja Cat, zato što Hot Pink u posljednje vreme jako puno slušam, baš ono, nenormalno, ja kao znam da mnogo ljudi ne voli Camilu i bilo šta što ona radi, ali njena muzika je toliko kvalitetna i jako volim sve njene albume, ali kao nekako all time favorite su mi Taylor, tu su uvek Taylor, Halsey i Nicki, i sad ovaj ostatak se menja, eto trenutno nek bude da su tu Dua, Doja i Camila, Dua i Doja, zato što Camila je kao izbacila album pre pola godine, tako da može tako se kaže. Wow, nijedna muška vas. Šta si u horoskopu i da li veruješ u njega? S obzirom da sam ja u horoskopu riba, za koje svi znate da su strašno emotivne i... Da. A u poznaku sam rak, za koje svi znate da su još više emotivne i manipulativne. Ja sam jedan glupavi vodeni znak, emotivni, preemotivni znak, i dosta stvari koje se govore za horoskop i kad nekom pitaš kakve su ribe ili rakovi, ja uvek nešto pronađem u sebi, tako da delimično verujem u horoskop, ali ne verujem da na osnovu tipa natalne karte ili horoskopa možemo nečiju budućnost videti, već samo nečije karakteristike i to je to. Ali ja da sam birao da se rodim kao riba okej, ali podznak rak nikako, voleo bi da imam ribu i malo škorpije u sebi ili tako nešto. Ok, kako se izboriš sa onim osjećajem kad pogledaš neku seriju i obožavaš, a ona se završi? Ja baš danas mi se javio Andrija da mi kaže da je završio Elite i onda smo pričali o tome i bio je u fazonu kao sad neću ništa da počinjem jer ja ovo ne mogu više. Ja sam u fazonu kao toliko dugo gledam serije, već ima sigurno 4-5 godina kako ja gledam serije, baš da sam navikao više na to. I kako se ja jednostavno izborim sa krajem neke serije, tako što sednem i onda samo kucam na YouTube-u edite i gledam onako edite i onda izbacim sve to iz sebe u roku od tih nedelju dana i onda samo pređem na novu seriju i onda nastavim tako. Ali ja sam osoba koja se strašno vezuje za likove u serijama. Baš zato to uglavnom i radim, jedino mi to pomogne samo ono da što duže gledam i onda samo u jednom momentu presjećem i pređem na nešto novo i dalje imam tu ljubav prema tim likovima kao sa Elite i The 100, jer kao mislim, to su mi castovi, Elite, The 100 i Pretty Little Liars su mi castovi koje najviše volim i za koje sam najviše vezan, tako da... Šta misliš o Seleni i Ariani? Jako mi je čudno bilo, baš je dosta ljudi postavljalo pitanja vezano za Selenu Gomez, ja nisam mislio da ljudi toliko i dalje vole Selenu, ali ako stvarno želite da znate šta mislim i o Seleni i Ariani, ostavite like na ovom videu i pišite mi dole da želite to i onda ću vam snimiti jedan video kad budem pričao onako o celebritima, da pričam i o njima, zato što imam neke ideje šta bi mogao pričam i o jednoj i o drugoj, tako da to je okej, uglavnom slušam muziku obe, tako da najdraže sećanje iz srednje. Dosta je teško odgovoriti na to pitanje jer kao ima toliko sitnica koje su bile bolje nego nešto veliko što se desilo, ali nešto što meni kao najviše ono ostavilo jesu ekskurzije, ostavilo utisak, znači su sve te ekskurzije koje smo imali u prvoj, u drugoj, u trećoj godini, doduše u prvoj, ali druga i treća najviše, pogotovo treća, zato što kao to su momenti kad se svi jako zbliže i kada sve postane mnogo lepše i kao budete vi jedni sa drugima jedno 4-5 dana zajedno i onda kao to vam je nešto što vam ono, što ćete dobiti u srednjoj školi i posle, tek ako s tim osobama budete baš ono odlični da idete na putovanja, ali to retko kad tako ostane, tako da mogu kažem ekskurzije. Država koje želiš da posetiš, a nisi, pa s obzirom da nisam otišao dalje od Grčke, mislim ja sam otišao sam u Švajcarsku, ali evo ove godine idem u Berlin ako korona ne zazne i to, ali što se tiče država trenutno, zbog toga što učim španski i obožavam španske serije i špansku muziku, želim da idem u Španiju, naravno Amerika je uvek tu kao ono, bukvalno. Što se tiče Amerike, najviše bih voleo da idem u New York i LA, jer kao, mislim, klasično, ko ne bi voleo tu da ide. Ostrva, sva da idem i tropske neke države, u fazonu, voleo bih čak da odem i negde u Afriku. E da, voleo bih da odem u jednu od skandinavskih država, tipa Finska, Norveška, Švedska, nešto od toga, zato što uvek, kad bilo koji youtuber, sećam se kad je Dušan Petrović išao tu i ja sam onda kao gledam one slike i budem u fazonu kao, hoću ja. Da li se plašiš da će Taylor Swift koncert otkazati zbog korone? Nije odkazati, nego otkazati, da, jako se plašim, pogotovo što svaki dan stižu obaveštenja od avionske kompanije preko koje sam uzeo karte i
mesta gde spavam i sve, i kao samo čekam taj moment jednostavno, zato što kao ova situacija se sve povećava i povećava svuda u svetu, pogotovo ovde kod nas, i jeste da je to kraj juna, ali sve više i više počinjem da se plašim i da kao budem u fazonu, to se neće desiti. Jedino čemu se nadam jeste da ne bude otkazan, nego da bude odložen, da se samo desi, jer kao, ko zna kada će opet biti ta prilika, ali eto, svaki dan bukvalno ono, navijam samo da bude tako da nadamo se će biti i dalje. U kojoj bi seriji voleo glumiti, jesi li ikada razmišljao postati glumac zbog serija? Nikad nisam razmišljao da postanem glumac zbog serija, to je bio samo onako dodatan faktor, naravno da želim, zato što sam od malena glumio u pozorištu, išao sam i u pozorište i obožavao sam, obožavam filmove, serije, tako da naravno da sam uvek želeo to da budem. A serije u kojima bih voleo da glumim jesu serije koje su na fazon tih koje ja najviše volim jednostavno da gledam, kao što kažem opet. U pitanju su tinejdžerske serije, ali kult i dobre tinejdžerske serije, ne one upropašćene, tako da pričamo o Elite, Teen Wolf, PLL, generalno još nisam dorastao nivou da mogu, da bi mogao da glumim u serijama kao što je La Casa de Papel, ali za koju godinu da me pitate u kakvoj seriji bi volao da glumim, to bi bila La Casa de Papel, Queen of the South, tako te serije. Da možeš da glumiš jednog lika iz Elite, koji bi to lik bio i zašto? E sada, to sam skoro pričao sa drugom, kad sam završio Elite, bio sam u fazonu, pitao sam ga čiju ulogu bi volao da imaš u toj seriji. I ja sam rekao da bi ja najviše volao da glumim Paula, koliko god ja njega, mislim, kad gledam tu seriju ide mi na živce, nervira me i sve, ali jednostavno njegov lik je kao muški lik najupečatljiviji po meni, zbog svega što se desi u prvoj sezoni i onda kako dalje ide cijela situacija i u drugoj i u trećoj, od svih muških likova njemu se najviše toga dešava i onda kao, on mi je, ono kao, ne znam, glavni bukvalno i mislim kao, najveći izazov je glumiti njegovu ulogu, zato bi jako voleo da se oprobam u tome i da glumim osobu kao što je Paula. Mislim, sve, u njemu imamo sve, bukvalno, tako da glumim 10 osoba odjednom ako glumim njega. Kako ti se zove devojka? E pa, mislim, ne znam sad da li mogu da vam odgovorim na to pitanje. Prvo, da me pitate da li imam devojku, ja volim da kažem da imam, zato što jedna od njih se zove Esther Exposito, devojka, iako ona to još ne zna. Ali da, nemojte ništa govoriti, nemojte pitati, ja ću reći to uskoro, ali da, uglavnom imam, to je ona, tako da. Nadam se da vam se svidio video i ako jeste ostavite like na ovom videu i prijavite se na moj kanal, uživajte u ostalim videima jer kao nemate šta drugo radite u karantinu, a kontent je zanimljiv kao što vidim da kažete i sviđa vam se. Tako da to je to, odah ja.